Danas pripremam jedan jako ukusan i jednostavan recept od tikvica. Količina tikvica koja je vam potrebna. Isecete tikvicu ovako 2 puta po sredini i potom samo malo da se dobiju ovako kockice u tikvici. Ovako. Redno sam već uključila na 220 stepeni da se zagreva. Ovo je bukvalno gotovo za 5 minuta, osim da se ispeče. Posolite, tepsiju podmažite ili stavite pek papir. Složite tikvice. Prelijte maslinovim uljem, stavite tikvice da se peku. Umutite jedno jaje. Dodajte 1 kašiku grčkog jogurta ili kisele pavuke. I 1 kašičicu senfa. Tri čena belog luka. Malo soli, malo bibera, papriku i malo iseckanog peršunovog lišća. I 1 kašiku maslinovog ulja. Posle 20 minuta sada ih prelivam sa ovim finim ukusnim filom i vraćam u rernu na još 10 minuta da se zapeku. Ovo je toliko ukusno i jednostavno da ja jedva čekam da isprobate. Toliko je lagan i jednostavan za napraviti i bukvalno vam ništa posebno ne treba za njega. Da vidimo šta smo napravili. Pogledajte kako je sočno, lagano jelo uz salaticu, mlade krompiriće, ide odlično. Možete naravno da poslužite i samo ovu tikvicu, ne morate imati prilog. Možete staviti možda rižu ili neko meso uz to, kako god vi poželite. Da probamo. U stvari ja sam ovo već probala, ali evo ovako pred vama. Nešto tu meni fali. Malo grčkog jogurta. To je to. Prijetno i uživajte u ovom super receptu. Podelite ga obavezno i napravite i onda da vas čujem u komentarima kako vam se dopada. Sada vas također očekujem u komentarima da malo proćaskamo